I ove srede, naravno, da pričamo o knjigama i čitanju. Sa mnom je moja koleginica Marija Miljević-Rajšić, urednica rubrike za kulturu našeg programa. Dobrodošla, Marija, uvek raspoložena nekako kad ima šta da predstaviš. Bila si na susretu naših pisaca iz dijaspore koji je održan i ovog maja. To su majski susreti u Frankfurtu. Videli smo već neke izveštaje, ali sada želiš da nam predstaviš još neke pisce. Tačno, prošle srede smo pričali o tome kako je bilo na majskim susretima pisaca u Frankfurtu i bilo je zaista prelepo. Tu su bili naši pisci iz čitave dijaspore, možemo reći, iz više gradova Nemačke, Francuske, Švajcarske, Austrije, naravno i Srbije i Beograda. I zaista je održan veliki broj okruglih stolova, takmičenje za zlatnog, srebrnog i bronzanog Orfeja za najbolje pesnike. I tribina o kojoj smo pričali prošle srede, ali moram da je ponovim opet tu priču, jer se mnogo zainteresovanih javilo. Dakle, održana je tribina o osnivanju digitalne biblioteke srpske dijaspore. I evo, meni su se i organizatorima javljali ljudi željni da učestvuju u tome. Mi smo prošle srede pričali o susretima, sad želim da predstavim neke od pisaca koji su se još tamo pojavljivali. Ove susrete organizuje Udruženje pisaca Sedmica. Na čelu tog udruženja je Aleksandar Saša Jovanović, koji je pisac i pesnik. Pa evo da pričamo malo o njegovom delu. Ja smo prošli put pričali o organizaciji samog udruženja. On je rođen u Beogradu, ali od 1996. živi u Frankfurtu. Napisao je 4 knjige na našem jeziku. Jednu je objavio kod nemačkog izdavača. I evo, predstavit ćemo malo njegov rad. On uglavnom piše pesme, ali jedno prozno delo je napisao koje je jako zanimljivo o njegovim prijateljima pesnicima, gde kombinuje pesme i prozu, ali da ga čujemo. Poslednje knjige koje sam objavio su Antologija bola i Moji prijatelji pesnici. Izašla je u izdanju Društva pisaca Kosova i Metohije. I recimo da kažem da je knjiga Moji prijatelji pesnici meni vrlo draga knjiga u kojima sam opisao svoje utiske posle susreta sa određenim pesnicima i kako su oni uticali na mene i kao čoveka i kao pesnika. To je jedina prozna knjiga koju sam do sada pisao i bar oni koji su je čitali kažu da sam uspeo na jedan nenametljiv način kroz prozu da približim mnogima i poeziju i da je možda zavole. Dakle, čuli smo predsednika Udruženja pisaca Sedmica, je li tako? Ali ti želiš da nas upoznaš sa još nekim autorima koje si tamo srela. Da, mnogo je bilo pisaca zaista iz raznih zemalja, vrednih književnih dela. Evo, čuli smo predsednika Udruženja Sedmica, a pre njega predsednik je 20 godina bio Ljubiša Simić, kojeg sada predstavljam. Ljubiša je zaslužan za to što su ovi susreti takvi kakvi jesu, što se organizuju u maju i oktobru, što naši pisci imaju svoj štand na čuvenom Frankfurtskom sajmu knjiga. On je započeo organizaciju Ršum škole, koja nosi ime po našem čuvenom Ljubivu Ršumoviću za mlade pesnike. Održava se i manifestacija Ala je lep ovaj svet, gde se takmiče mladi recitatori. Dakle, mnogo toga je učinio za Udruženje Sedmica. Da kažem da je on član Udruženja književnika Srbije i PEN centra za nemačko govorno područje. On je živeo u Srbiji do 1991. Zatim u Frankfurtu, sad živi u Moskvi, u Samari. I evo, baš sutra će imati jednu promociju u Savezu pisaca Rusije i to se održava sve u Moskvi. Tu će biti predstavljena antologija priča za decu u kojoj je on zastupljen. On inače pre svega piše za decu, ali piše i za odrasle, piše satiru. Napisao jednu jako zanimljivu pesmu po koju ga mnogi znaju u dijaspori, tako reći himnu dijaspore, pa evo da čujemo i nje. Hajde da čujem. Na prvom mestu bih izdvojio svoje književno stvaralaštvo za decu, jer ja sam se ostvario više kao pisac za decu. Nešto, bar ja tako mislim, a uporedo naravno i za odrasle. Moje pesme za odrasle su mahom satirične pesme. To je neki pogled na svet kroz prizmu, onako kako ja to vidim, da ukažem na neke prirodne, društvene anomalije u svetu i da to opišem na svoj način. Naravno, tu je i pesma Tamo vamo, koja je svojevrsna himna dijaspore i koja je postala već i narodna pesma. Ona je zaživela sama i otišla, ono što bi rekli, u svet, sebi pronašla mesto i čak se i u nekim mestima ili sredinama i ne zna ko je autor, ali se ona
rado prihvata od svih nacija i naroda iz bivše Jugoslavije, ali pošto je prevedena i na nemački jezik i na makedonski, mogu se svi narodi i nacije pronaći u toj pesmi koji su van svoje domovine, jer je to jedna pesma koja govori o tome kako se čovek osjeća kada jednom ode odande gde je rođen i kada počne da živi na nekoj drugoj destinaciji u tuđem svetu. E, dobro, dijaspora u tuđem svetu, kako reče tvoj sagovornik, ali bit će predstavljen i ovde kod nas u Beogradu u subotu baš. Da, da, da. Naše dijaspore ima svuda, mnogo ima u Parizu, čak 120.000 ljudi živi tamo i o njima brine Savez Srba Francuske. A odbor za kulturu tog saveza je veoma aktivan i na čelu tog odbora je profesor Petar Gojković i on u subotu, evo, slavi 50 godina umetničkog i profesorskog rada ovde u Beogradu, u Domu kulture Studentski grad, koji takođe slavi jubilej 50 godina. Dakle, Petar će da okupi u programu pod nazivom Petar i prijatelji svoje saradnike tokom ovih 5 decenija, ansambl s kojima je svirao, glumce, pisce, pesnike, tako da će biti veoma zanimljivo. Sve se to održava u Domu kulture Studentski grad u 20 časova u subotu. Još samo da kažem da je Petar organizovao, Gojković, razne manifestacije posvećene kulturi u Parizu, Dane srpske kulture, Svetosavski bal, Svetosavske dane i veliki karavan kulture koji obilazi gradove po svijetu. I samo kratko da kažem, u Frankfurtu su bili predstavnici iz Srbije, je li tako? Kako su nas oni predstavili? Tačno, tačno. Uvijek su tu i predstavnici Srbije i regiona. Tu je bila književnica Jasenka Lalović koja je predstavila svoju knjigu Bastador. Ona je rođena u Crnoj Gori, ali stvara u Srbiji. I knjiga Bastador je treći deo, poslednji deo njene trilogije. I ta trilogija je pisana dijalektom, kako ona kaže, ne kojim ona govori, nego ni na njena majka, nego njena baka. Dakle, dijalekat je sačuvan u toj knjizi. Veoma je zanimljivo i evo da čujemo i nju. Pandan prethodnoj kastigulji, to je muškarac koji je spreman da iskorači, da bude drugačiji. Tema su četiri muška lika. Jedan koji je doživao tu neku duhovnu transformaciju, jedan pomorac koji traga za nekim materijalnim bogatstvima, verujući da će tako pronaći sreću, njegov sin koji živi neke životne zablude i dok sam pokušavala da nađem ko je taj ko će dati odgovore za kojima svi oni tragaju, to je da osoba, ako mogu tako da kažem, osoba sa posebnim potrebama. I u stvari čitava ta moja trilogija, ujedno i Bastador, pokušava da pošalje jednu novu poruku umjesto što sluškujemo da li govorimo ekavicom i ekavicom ikavicom. Treba da jezik je sredstvo kojim saopštavamo ono što nam je važno, da li govorimo, da li zborimo jezikom ljubavi. To je bilo to, Marija. Hvala ti na lepom razgovoru. Hvala i tebi. Bila je ovo Marija Miljević-Rajšić. A vi? Ostanite uz nas, za koji minut naš gost biće Joca Ajkula.